Nisam ni ja znala dovoljno o raku jajnika, sticam okolnosti. Nažalost, mnogo sam više bila upućena ka raku dojke jer je moja mama preminula 99. I rak grlića materice, ali nisam znala da je tolika smrtnost i da je toliko komplikovano, da kažem praktično jako teško otkriti rak jajnika. Imamo statistike koje su porazne što se tiče naročito preživljavanja obolelih pacijentkinja, o stadijumima bolesti odmaklim u trenutku dijagnoze. Ono što je još bitno u vezi sa tim je da je trend oboljevanja ovih pacijentkinja u stalnom porastu. Veoma je važno jer se na taj način ohrabruju žene koje imaju taj problem da i one progovore o tome, da to ne drže u sebi, tada je mnogo lakše. Drugo, imaju podršku, verujem da je njima podrška veoma značajna. I na kraju svega tu se skreće pažnja i na borbu, načine borbe. Jedan od tih načina borbe jeste svesti o zdravoj hrani, da bi zdravlje bilo bolje i da bi samo izlečenje bilo bolje. Mislim da je izuzetno važno to neko psihološko stanje, da kažem, neću kažem ličnosti, nego bukvalno psihološko stanje organizma. Zato što moja mama je bila jedna od najzdravijih osoba, nije pušila, nije pila kafu, jurila nas po kući da se zdravo hranimo, nemoj 2 puta da pržiš na istom ulju, to je kancerogeno i iz tog ugla mogu da kažem da to nije imalo nikakve veze, jer eto na kraju nažalost je preminula od raka dojke, ali bila je s druge strane posebno jedna osetljiva osoba, dosta je, kako da kažem, dosta je reagovala na stres iz tog nekog, da kažem, nežnog senzibiliteta i ja mislim da treba na prvom mestu da pokušamo na neki način da se malo zaštitimo koliko možemo. Ne možemo da izbegnemo stres, kao nemojte da se nervirate. Ne, nego prosto samo možda da biramo oko čega se nerviramo, da se mnogo radujemo malim, glupim stvarima, lepom danu, druženju s prijateljima uz kafu, da izbegavamo da negativnim nekim razmišljanjem sami sebi pokvarimo dan, jer onda se to sve tako nataloži i iskreno rečeno ja već pomalo s godinama i sebično se čuvam od nekih stvari koje mogu mnogo emotivno da me potresu kada mogu to da izbegnem. Na sreću od pre godinu dana, malo više, bevacizumab u kombinaciji s hemioterapijom, znači monoklonsko antitelo je standard na listi fonda i dostupan je svim ženama obolelim od karcinoma jajnika u stadijumu 3, C i 4 koje nisu adekvatno operisane. Šta nedostaje? Pa nedostaju neke vrste citostatika kojih nema na našem tržištu, koji nisu toliko ni skupi, ali jednostavno nije bilo mogućnosti poput lipozomalnog doksorubicina, poput gemcitabina, poput topotekana. To su standardne monohemioterapije koje se daju pri svakoj novoj pojavi, novom ataku bolesti. Jedna od modernih inovativnih terapija je i primjena PARP inhibitora kao terapija održavanja kod žena kada pri ponovnoj pojavi bolesti želimo taj odličan terapijski efekt koji smo postigli da što duže produžimo i da što duže održimo. 30 do 50 žena u Srbiji koji imaju BRCA mutirani serozni karcinom jajnika visokog gradusa su kandidati za tu novu inovativnu terapiju. Njihov broj nije veliki, 30 do 50. Karcinom jajnika je retka bolest, ali ova terapija je skupa. Mi živimo u zemlji ograničenih ekonomskih mogućnosti. Znači, mi kao struka smo tu da predlažemo, da pomažemo ovakve sastanke i udruženja građana, a sve u cilju da poboljšamo lečenje, produžimo preživljavanje svih žena obolelih od raka jajnika. Država Srbija i ministarstvo je učinilo jako puno napora da u proteklom periodu se uključe svi inovativni lekovi koji se u svetu koriste protiv ove bolesti. Ima još nekih lekova koje očekujemo u budućnosti da će da se, skoroj budućnosti da će da budu uključeni, tako da na ovaj način mislim da ćemo vrlo brzo imati celokupnu terapiju od hirurgije preko hemioterapije do biološke terapije za naše pacijente koje se koriste u najrazvijenijim i najbogatijim zemljama sveta, jer moramo biti svesni da je biološka terapija veoma skupa.